Aleksandar Popović, Pepeljuga, bajka za prikazivanje, poljuljana carevina. Car dolazi u pratnji adjutanta i generala. Hodaju kao mornari na palubi broda koji se ljulja. Na čemu se drži ovaj patos, generale, kada se ovoliko uvija? Sa strane na štrumfnama, vaše veličanstvo. U sredinu smo ubacili stari madrac sa tavana, kao pojačanje, vaše veličanstvo. A, kakvi začarani zamci s duhovima i kuće straha sa slepim miševima. Naš rasklimatani dvor je atrakcija prvog reda. Dvor se iz temelja ljulja, vaše veličanstvo. Potporni zidovi prskaju, vaše veličanstvo. E pa, ko ima slabe živce, taj nije pristao sa mnom. Ja volim vratolomije i uzbuđenja. Gde je sad taj moj sin, adjutante? Eno ga u vešernici, vaše veličanstvo. A zar se sad peru čarape na minut pre premijere? A ne, vaše veličanstvo, princ drži kažiprst na naprsloj vodovodnoj cevi, da voda odozgo ne bi pokuljala u salon. Pa neće valjda sve vreme bala koji se održava u njegovu čast čučati u vešernici, šta vam je? A ne, vaše veličanstvo, baš sam sad imao nameru da mu odnesem gore pampurač i kućinu, da osiguramo dvor od poplave. I neka se lepo začešlja, adjutante, i neka izglanca cipele da dočeka goste. On danas neizostavno mora sebi izabrati nevestu. Stanje u kojem je dvor ne dozvoljava više nikakvo odlaganje. Nisu noge kitnikez. Napred ulaze Pepina i Roza sa kalupima za kitnikez na nogama. Vuku noge, stenju, ćopkaju, posrću. Za njima ulazi maćeha. Jesi li vam se smanjile noge, kćeri moje lepe? Ukrutile su se, mama. Prsti nam se crvene, ko mladi krompirići. Pa to je za vaše dobro, kćeri moje. Hodajte u kalupima od kitnikeza, vežbajte. Morate se napeti da izdržite. Vi nemojte pred carom i princem da mrštite, šmrčete, stenjete i sokćete, nego samo vičite, taman. Komotno. Kao saliveno. Pa sentija. Kao da je na nozi pravljeno. Gde li je sad taj čumljivi tata? Ma jedva čekam da ga se otarasim. I njega i te njegove musave pepeljuge. Tata! Sakri, tatice, pepeljugu pod korito, da se princ ne bi razočarao u našu kuću kad ugleda njene dronjke. Kao artiljerijski dvoboj. Pepeljuga klekne, otac je poklopi koritom i odozgo sedne na korito. Na vratima se pojavljuju car, princ sa cipelicom, adjutant i general. S druge strane, tiho i stidljivo dolazi Roza. Maćeha pusti Pepinu koja se zaljulja i zastanje od bola, ali se ipak na silu nasmeši. Još samo za konjski nokat i magareće uvo, pa će gospođici Pepini cela noga bez pete stati u cipelicu. Šta mislite, da je ne mučimo za to malo? Molim vas, adjutante, poštedite i gospođičinu nogu i bajnu cipelicu. Cipelica će prsnuti, a gospođica će dobiti žuljeve ako i dalje tako uporno budete nastojali da u tako majušnu cipelicu ugurate tako veliku nogu. Pepina pada u nesvest. Stanite, stojte. Gospođica se onesvestila. Vaše veličanstvo,
Moja se Pepina onesvestila od razočarenja. Gorkog razočarenja. Cipelica je Pepini po meri. Samo je Pepina malo porasla od juče. Jo, da znate što ona brzo raste. Izvinite, draga moja damo, ja vas razumem, ali ne ženim se ja, nego se ženi moj sin. Žalim slučaj, ali on ima reč. A možda može gospođica Roza? Što nju zaobilazite? O, ne, generale! Ne, ne i ne! Ja cipelicu nisam izgubila i neću da padam u nesvest od bola, samo za badava i kvit. E, moja Roza, Roza, baš si bistra kao boza. Otac na jednom ustane s korita, na kome je mirno i odsutno sve do tada sedeo, i stane pred cara. Ja moram vam reći da u ovoj kući ima još jedna devojka, moja kći Pepeljuga. Brzo priđe i podigne korito ispod kojeg na podu kleči Pepeljuga. Evo, izvolite, ustani kćeri. Pepeljuga stidljivo ustane. Da, to je ona, kraljica moja. E, ne dam, iz inata ne dam. Zar drunjava Pepeljuga da postane princeza? Pa ja bih pukla od muke. Neću da dam. Bacit ću je u bunar. Držite. Sprečite je. Opkolite je. Vraćaj tu cipelicu. Čupava Pepino. Dati se. Tata. Otac joj istrgne iz ruke cipelicu. Da, tata, jesam. Ali ne samo tebi i Rozi, kao što sam do sada bio. I Pepeljuga je moja kći. Ja se stidim što prema njoj nisam bio dobar tata. Vaše veličanstvo, ja se stidim što sam dopustio da Pepeljuga ide u pocepanoj haljini. Ne može ni jedan dobar tata dvema čerkama da kupi 100 haljina, a trećoj ni jednu. Pa to je strašna nepravda. Ja ću već sutra izdati naređenje da se u celoj našoj zemlji ne sme praviti razlika među decom ni u čemu. Otac se brzo sagne i obuje Pepeljugi cipelicu. A cipelica, vaše veličanstvo, pogledajte, stoji kao da je nikla na Pepeljuginoj nozi. Kraljice moja! Prinče moj!